kivi sa ukusom kokosa. Jedva čekam da ustanem ujutru da mogu da popijem kafu. Ako je popijem sada, to će biti 4. A 4 znači previše. Ja sam osoba koja nikad nije popila 4. kafu jer se ne sme. Ne smeš da pojedeš šaku semenki od jabuke? Okej, važi, nisam ni htela. Ali kivi, ne smeš više od 3. Ma daj. Ja sam osoba koja nikad nije pojela više od 3 kivija zaredom, jer se ne sme. Kivi ima dvostruko više kalijuma od banane i dvostruko je bogatiji vitaminom C od pomoranđe. Ipak, od kivija može da ti otekne jezik. Ugušiš se. Svet u kome se umire od kivija nije dobro mesto. Sigurno ima boljih svetova. Umreti od kivija je bez veze. Umreti je bez veze, ali umreti od kivija je baš jako bez veze. Sigurno da postoji svet u kome je smrt malo manje bez veze. Naprimjer, ono sa kokosom nije loše. Ono kad ti kokos padne na glavu, godišnje od toga umre 150 ljudi. Sa 25 metara visine, brzinom koja ide i do 80 km na čas. Ima element zabave, nema oticanja jezika, ima element iznenađenja. Bam! Jedino što u celoj priči ne znaš da si umro. Mislim, jeste malo glupo što svi znaju da si umro, osim tebe. Kad na to dodamo kokos, onda je to baš sranje. Svet u kome svi osim tebe znaju da si umro nije dobro mesto. Sigurno ima boljih svetova. Uglavnom, ako mogu da biram, važno mi je da mi ništa ne padne na glavu i da mi ne otekne jezik. A ako mi otekne, onda bih više volela da je to od nečega što se ne jede. Neki ljudi, na primer, jedu hemijske olovke. Da se razumemo, kivi je cool. Kivi ima dvostruko više kalijuma od banane i dvostruko je bogatiji vitaminom C od pomoranđe. Nemam više informacije o kiviju, jer ako nastavim da googlam o kiviju, verovatno će neka studija negde sa univerziteta nekog i sa timom stručnjaka tu imati dodatne informacije o tome kako kivi ne treba mešati sa kafom. Ako ta ista studija negde sa univerziteta nekog i sa timom stručnjaka tu pomene i prazan stomak, to će me ubiti.
Moj stomak je jebeno prazan ujutru i šta god da pojedem, popijem, bit će na prazan stomak. Tačka. Ja sada jedva čekam da ustanem sutra da popijem 4. kafu na prazan stomak, koja se onda računa kao prva. A na to planiram da pojedem 3 kivija koja se računaju kao 6 banana i 6 pomoranđi. Valjda sam dobro izračunala. Dobra sam, sve je pod kontrolom. Inače, neko se prejede pa umre. I to je bez veze. Ako se prejedem i umrem, recite da sam pomešala kivi sa kafom. Ili sa jajima. Prema preporukama nekih studija negde sa univerziteta nekog i sa timom stručnjaka tu, broj jaja koji se sme pojesti na nedeljnom nivou je 3 prema jednoj studiji i 12 prema drugoj studiji. Ok, za mene 12. Svet u kome postoji tim stručnjaka koji loše broji jaja nije dobro mesto. Sigurno ima boljih svetova. Dvanaest jaja nedeljno je više nego dovoljno lecitina. A lecitin je, kažu, hrana za mozak. Moj mozak sa ovih 12 jaja može da napravi čudo. Naravno, to sve ako me ne ubije kivi ili kokos, eventualno 4. kafa na prazan stomak. Iako ne pojedem hemijsku. Sigurno ima boljih svetova.